Pravi detektiv zna, jedna lasta ne čini proleće. I jedna galerija ne rešava moj slučaj. Zašto postoje muzeji i galerije? Ali kuda dalje? Osim muzeja Vojvodine, ne znam više ni jedan u ovom gradu. Nema ništa snažnije od mišjeg njuha. 19. vek. Ček. Da, ali nešto je čudno. Ovo nije miris Novog Sada iz 19. veka. Tako mi moga repa. Galerija je osnovana u Pešti, u Mađarskoj, i bila je deo Matice Srpske. A Matica Srpska je bila ogromna biblioteka, čuvaonica kulture našeg naroda. Čovek po imenu Sava Tekelija ostavio je slike koje je imao Matici Srpskoj i tako su oni stvorili muzej. I još je rekao: poklonite ovom muzeju slike i predmete koji čuvaju istoriju našeg naroda. Da, tako je rekao. Posle su se i Matica Srpska i galerija premestile u Novi Sad. To je već poznat miris. Evo. Evo, opet Save Šumanovića i njegov mornar na molu. Ovako ja isto izgledam kad odem na more. Kosovski boj Petra Lubarde čuva sećanja na istorijski događaj. I slika Majska skupština Pavla Simića koja je zabeležila skupštinu u 19. veku u Sremskim Karlovcima. Stevan Aleksić je ovom slikom u domaće slikarstvo uneo ideje simbolizma novog umetničkog pravca. Ili ovaj autoportret Stefana Taneckog. To je jedan od prvih autoportreta u srpskoj umetnosti. Ovaj portret, Anka Topalović, rođena Nenadović, naslikala je prva srpska akademska slikarka Katarina Ivanović. Ovaj je meni najdraža. Nadurena devojčica Uroša Predića.
čuva od zaborava sva dečija mršćenja i durenja. Ovako ja izgledam kad se naljutim na rođaka Ćirila. Svašta se dešavalo u našoj istoriji. Drago mi je da je galerija sve to sačuvala. Ne bi valjalo da se zaboravi kultura i istorija. Dolazimo sada do vrlo retkog eksponata. Sir Pule. Dobro, zamislite da je to sir. Pule sir naziva se još i magareći sir, jer se pravi od mleka domaćih magaraca iz Srbije. Ta vrsta magaraca je vrlo retka. Ostalo ih je svega 100-ak. Za 1 kilogram sira potrebno je čak 25 litara magarećeg mleka. Zato je ovo najskuplji sir na svetu. Ma vraćam se u muzej Vojvodine. Zločana! Gde si? Bacila onaj komadić sira.